večer pre svega svima. Prvo, kao što red nalaže, čestitam Zvezdi na pobedi. U najmanju ruku mogu da kažem da sam u šoku posle ovoga što nam se desilo. Jako teška situacija za nas. Neke situacije nam se ponavljaju. Mi, što bi se reklo, ono narodski rečeno, kao da smo se kamenjem na Boga bacali, pa nam se dešavaju ovakve situacije. I na prethodnim utakmicama protiv Proletera, protiv TSC-a, protiv Rada, mi praktično prospemo i izgubimo ono što pre toga gradimo dosta dobro, po mom mišljenju. Ovih poslednjih 5 minuta su ono kao šokantni, neverovatno. U trenucima kad smo mislili da praktično je sve završeno i da ćemo stvoriti za Inđiju kao mali klub istorijske bodove protiv velike Crvene Zvezde, ali jednostavno nije otišlo na našu stranu. O razlozima možemo da pričamo koji su konkretno razlozi, ali generalno jako nam je teško. Emocije su jako burne u ovom trenutku i još jednom da se vratim na početak. Čestitam Zvezdi na pobedi i iskreno želim mnogo sreće u sredu na utakmici protiv Bajerna. Dobro veče sa moje strane. Kao prvo hteo bih da vas pozdravim, kao drugo hteo bih da čestitam igračima i Inđije i mojim igračima. To je kao jedno, kao broj dva, slušao sam pažljivo šta je Srđe rekao. Eto, pobedili smo, dobili smo 3 boda. I da je bilo nerešeno i da je Inđija pobedila, ne bi bilo apsolutno nezasluženo. Cela utakmica za nas, onako kako se stvorilo se u zadnjih 5 minuta. Potrošili smo celo prvo poluvreme. Ono što je jako bitno, to je da mislim da Inđija igra jako lep fudbal, jako dobar, čak atipičan malo fudbal sa svojim nekim rotacijama koje imaju za naše uslove. Apsolutno se nismo prilagodili, mada smo znali otprilike i u pripremi ništa od onoga što smo se nešto dogovarali, ništa nismo radili. Nemanje više što nismo radili, ono što sam zamerio mojim igračima na poluvremenu, to je ta energija, bezvoljnost i vidjet ćemo da nađemo ta neka rešenja iz kog razloga je to. Sa druge strane, probali smo u drugom poluvremenu da, onako što bi se reklo, bacimo sve karte u igru i iskreno da budemo, apsolutno smo se kockali i mislim da je Inđija imala jedno dve jako dobre kontre, da je mogla sa drugim golom da apsolutno zaključa utakmicu. Nisu to uradili, jednostavno, eto, negde da kažemo da je ta loptica stala na našu stranu, ali eto, Srđe bi samo mogu da kažem, kao neko ko je takođe trenirao ekipe kao što su Inđija, da je jako dobro radi, jako dobar posao već od prošle godine i kad je uveo apsolutno njegovim znanjem i sa njegovim igračima. Ima dosta igrača i u Inđiji koje sam trenirao, koje znam da su jako dobri momci i jako dobri futboleri, a obično to vam tu u futbolu, onda kad ne očekujete, ono vam dođe, onda kad očekuje vam ne dođe i eto, ja sad ne znam da li se ovo nama negde vratilo ili će nam se vratiti, ali to sam jako ubeđen, a što se tiče Srđe i Inđije, sigurno će im se vratiti na nekim narednim utakmicama i da im poželim sve najbolje, stvarno još jednom uživao sam, iskreno da budem u jednoj ekipi u ovom našem fudbalu, ovako kako Inđija uopšte stoji na terenu, kako igra i tako dalje, tako dalje. Znam da će Srđa kaže hvala, svi ga hvale. Hvala. Jel' tako, Srđa, svi me hvale, ali bodovi nigde i da ne bude onako malo iz kurtoazije. Eto, hvalim zato što sam pobedio. Ne, stvarno bi ti to rekao bilo kako da je bilo i Srki, samo nastavi da radiš, sine, ovaj posao i bit će to onako kako treba i drago mi je i za srpski fudbal i za Srđu da sve ide kako treba. Mi se okrećemo narednim utakmicama,
očekuje nas jako ovaj težak period, dosta utakmica teških, jakih. Treba izvući pouku iz svega ovoga. Hvala. Možemo preći na vaše pitanje probe. Ali Bežić, postavljate pitanje za Bojstra, ali ste vidjeli snimak od prvog penala, snimak prekršaja? Ja sam vidio malo pre. I šta je li uči komentar? Pa mislim jasno da je bilo metar napolje, tako da mislim da nema dilema, ali šta da je. Ja nisam gledao da snimak, nisam ga pogledao. Gospodine Milović, šta, kažete, rekli ste sami da ste potrošili celo prvo poluvreme. Delo je zaista, zaista bezopasno, nismo navikli da... Šta se to desilo? Je možda neko podcenjivanje što nije tipično za vašu ekipu ili nešto drugo? Pa ne, složit ću se, znate kako, složit ću se da vi morate da uđete u utakmicu. Glupo bi bilo da kažemo da smo pocijenili Inđer, daleko bilo toga, ali sigurno sa neke druge strane da možda je ošla ona parola lako ćemo, dobit ćemo i tako dalje, igramo pred našom publikom, ima toga i generalno borim se sa tim, iskreno da budem stvarno pojedincima i strpljiv sam, dajem šansu, probam da razigravam igrača, ali iskreno da budem, mom strpljenju definitivno polako počinje da curi vreme, tako da jednostavno niti mogu se baviti sa tim, niti tako dalje. Mislim da jako je teško igrati u Crvenoj zvezdi, ono trenutka dobiješ šansu, moraš da iskoristiš kako god da je, da li je to minut, dva, pet, nebitno, nemaš tu baš puno vremena, možda nekim drugim ekipama vi to možete da dobijete, ali to je ono što mi jako smete, jako mi je krivo kod mojih igrača. Tako da, vidjet ćemo čemu je dobro treba izanalizirati, pogledati i utakmicu i treba da nam bude ozbiljna nauka ova utakmica danas sa Inđijom. Gospodine Bradović, isti za vas. Stvarno lepo deluje vaša ekipa, lepo igrate i organizovano i opasni ste iz kontri, istrčavate ih do kraja i lepo se postavljate u odbrani. A kažete, pravite iste greške, koje su to greške i šta je to što treba da popravite da biste osvajali bodove? Jer ovo stvarno, mislim, kao što je gospodin Milović rekao, stvarno odlično izgleda vaša ekipa. Da, pa mi smo, mislim, teško je sad pričati u ovom trenutku, samo oni koji su gledali naše utakmice, prethodne koje smo igrali, pogotovo ove što smo izgubili, znaju šta se dešavalo na tim utakmicama. U trenucima, to sam pričao i prošli put na konferenciji za štampu, jednostavno u trenucima kad mislimo da sve držimo pod kontrolom i kad se čeka kad ćemo da damo gol, mi napravimo neku grešku iz koje obavezno primimo, znači protivnici nas kažnjavaju, mi protivnike ne kažnjavamo, tj. Ne koristimo dobre situacije koje odradimo. Definitivno smo mislili da je danas tome kraj, desetak minuta pred kraj ove utakmice i da će se okrenuti na našu stranu. Nažalost, opet je otišlo u onu drugu. Najžalije mi je momaka koji stvarno ulaže veliki trud i mislim da su zaslužili da budu nagrađeni na ovoj utakmici. To bi bio veliki postrek za njih i veliki dodatak njihovom samopouzdanju. Ovako idemo u kontrasmeru, ovako će nam trebati vjerojatno malo više vremena da ih povratimo posle ovoga, a idu nove utakmice jedna za drugom. Radnički iz Niša nam dolazi iduće kolo, a vi znate kako je to teško kad nam dolazi Radnički iz Niša. Posle idemo u Voždovcu i ovo nam se dešava, Vlada se malo prenašali, ali to je istina. Ali prvo mu se zahvaljujem na lepim rečima, a posle svake utakmice nama odaju priznanje, a mi za sada samo 7 bodova. Ali dobro, mislim, mi smo ušli na mala vrata u Superligu kroz baraž, jako tesan. Neplanirano smo praktično ušli u Superligu i nama je svaki bod značajan. Sve ovo bi bilo jedan veliki postrek za nas, ali morat ćemo ići u drugom smeru da vadimo iz nekog psihološkog problema igrača i da se okrećemo sljedećim izazovima.